Primarni cilj ne treba da bude da se stigne što kraćem vremenskom roku, već da bezbedno dođu do krajnje destinacije. Upravo pred sezonu godišnjih odmora i kada ona traje, pokrećemo akcije i aktivnosti, jer smo prepoznali da se onog trenutka kada krenu na odmor, ljudi opuste, a saobraćaj zahteva pažnju. Da, jesmo za opuštanje, ali tamo gde je ono potrebno, na plaži ili bilo kakvim drugim odmorištima. S druge strane, treba da budemo svesni da je kada sa svojom porodicom, dragim ljudima, krenemo na neko putovanje, rizik od saobraćajne nezgode visok, zato što u ovim periodima, kada je toplo vreme, imamo običaj da se opustimo i onda zaboravimo na neke stvari o kojima inače vodimo računa, istakla je Stanićeva. Skrenula je pažnju na sisteme zaštite koji su vozači u obavezi da primenjuju tokom putovanja. Ono na što ne smemo da zaboravimo je da vežemo pojas, da svoje dete stavimo u dečije autosedište i da na putevima kroz naselje ima pešaka, biciklista, poneki traktorista koji je krenuo da obrađuje svoju njivu ili se sa nje vraća. S tim u vezi uvek savjetujemo da za polazak na putovanje biraju onaj deo dana kada su temperature prijatnije. Ako i putuju po vremenu kada temperature nisu toliko prijatne, neka obavezno na svaka dva sata naprave pauzu 5 minuta, popiju nešto, prosto promene okruženje i daju vremena da se njihov mozak tome prilagodi, zaključila je Stanićev.